Evo ti tata 1.500 maraka što sam zaradio ovaj mjesec. 25 metara drva sam pokrao iz šume i prenio na svojim leđima. Nakazo jedno, kad si mi zadnji put donao 2000 maraka, sram te bilo. Ali stari, ja nisam jeo od juče. 25 metara drva sam prenio na svojoj grbači. Znaš da ja imam 6 konoborica na svojoj grbači. Kako on može vaki tucat star, pedofil stari, da Bog da mu se gamranu sušio? Kreteno jedan, imaš 2 dana roka da mi doneseš 500 maraka, da ću te izbaciti iz stana. Moram se Nadi kupiti haljinu za maturu. Žena je završila 8 razda. Eno radi kod Beša u kafani. Tata, bil se Nada primila 15 metara drva u račun. Ona je konoborica majmune, ona još malo će završiti 8 razda škole. Ne radi ono pilone da bude cikluar, nego radi u kafani. Pa imam ja fakultet, tata! Jebote tvoj fakultet kad vučeš drva ko makarac. Eto sreće da si i ti konoboricom. Aj, slušte, molim te! Sad ću zvat policiju! Hajde sad priznajem koliko si ukrao drva iz moje babovine. Samo 30 metara, tati, trebalo 2000 maraka. Šta je, da nije tata bolestan? Gospodine, vi nemate pojma koji je to bolesnik. Danas ako ne dođem kući sa 500 maraka, moj otac je gotov. Pa šta ti je oc? Od čega boluje? On jadnik boluje od alkoholizma i svaki dan ide kod Meše u kafan na terapije. Kakva je to terapija, kretenu je? Liječi se alkoholom i konoborcama. E sad ću te ja svezat i da ganjač tko vala u kupsu. Nemoj, molim te! Aj, ubio sam čovjeka! Bože dragi, gdje ću naći 500 maraka? Bilo onaj moj Dajđa Rasim kupio drva. Halo Dajđa, kako si? Dobro sam, omere sine, ali bila jaka zima. Evo, nemam ni klipe i drveta. Evo, baš ostavio sam 500 maraka da kupim 5 metara od nekog čovjeka. Dajđa, za ti 500 maraka ja ću da 30 metara drva. Ako ćeš nabaciti još 20 metara, daću ti ja 200 maraka. Ipak mi smo familija. Da će te 200 maraka da jebem i tebe i ženu. Jebem ti ženu, Dajđa. Ufat ću ja tebe, naći ti ja, doći ti ja kući. Dragi Dajđa, samo me dole možeš ufati. Šta je to da nisi bolestan? Ti si kriv što sam ja bolestan. Ti si kriv što mi je jetra izgorelo. Ti znaš da sam ja bio sportica broj 1. Jesu pravo, tata. Ti si čitav život trčao po kafanama i ganju konobarce. Kako možeš mi to reći? Kad sam sve dao za tebe. Pašće jedno. Aj uzmi onu peglu i ugri i udaraj se u glavu. Jel dosta, tata? Jače to malo, da dođeš pameti. E sad napravi pauzu, dohvati mi ovo pivo. Dragi Bože, od čega je mu moc izgorila jetra? Da nije od dobrote? Bože, dragi, sve će na dobro. Konju jedan, ja umirem. Ah, sine, bolje da ti nisam imao nikada. Prvi put u 30 godina rekao mi je sine. Proklet je taj dan, kad se te sklepo. Tata! Tata! Kako je ovaj život nepravedan? Samo to preuzma. Nikad nije pio, pušio, drogirao se, kurvo se. Nikad me nije tuko. Čak i kad je umro, rekao mi je sine. Testament. Idrize, kopile jedno, ništa ti nisam ostavio. Zato što su od jedne kurve konobarce drolje sin. Ja se ne sjećam da sam te napravio, pjan sam bio. Ali eto, pošto sam svaki mjesec samo 2000 maraka donosio, ostavljam ti jednu poderanu sudnu krpu. Svoju ljubav se Nadi ostavljam sljedeće. Prekucano golfa dvojku, stan i naređujem onoj svojoj nakaz, to jest meni, da joj svaki mjesec donosi 2000 maraka. Jebem te mrtvog! Bože dragi, 3 mjeseca nakon očeve smrti ne mogu ove bambuče očistiti iz kuće. A da podgrijem ovo. Otkud tata u mikrovalnoj? Đubre jedno odvratno, znao sam da nešto krije od mene. Drugi testament. Pa jebote, nije ovo testament, ovo je karta koja vodi do blaga. Viđaj nacrtana visočka piramida. Hoću da budem bogat, jebem ti šumu i drva. Idem u visoku piramide, ode po blago. Nakon 300 metara sve sam pojao, a imam ići još 400 kilometara. Bolje bilo da sam krenuo šleperom punim hrane. Samo treba da još umrem od gladi i onda sam gotov. Kakvi su ovo zvukovi? Da me nećeš da pojesti? Otkud slon ubo
se ono čuje da nije lav. Vjeverca! Aj, ovo je još gore od lava! Bože dragi, ovo je vjeverca! Neš od mene, kurvo jedna! Gospođo Sova! Gospođo Sova, gdje se ide za visoko? A gdje si ide tvojoj mater u pičku? Jebu ti svoju majku. A što si tako odvratna? Samo sam te lijepo pitao. A ti odmah jebu mater u pičku! Da me neće zamijeniti za divljeg mahuta! Nego, brate, haj požuri vid koliki međed. Jebote, znao sam da će mi staje divlji mahmut! Muđa, brate, jes ti? Pozdrav ljudi moji, Muđa ovdje. Te povećale, teo mene u sred jajca. Ja sam na nišanu. Na kakvom nišanu? Šta me za rucima? Nisam ja na groblju, nek su me lovci zamijenili sa divljim mahmutom. Bože dragi, da nema u ovoj kurzani šta za pojesti. Daj mi Hatidža 84 da ubijemo u životu. Bože dragi, kako je onaj moj otac sličio na ovoga mog ćelu. Otkud ja na ravnju, ko si ti? Nemoj, molim te, pojesti me, skočit će ti tlak. Ja sam mazan. Imam sidu, ja sam peder. Zar ti nije grihota pedera karati? Imam kravlje ludlo. Imam ptičju gripu. Ja jest horoza. Ja mazati međeda. Sad se ja usred da se zgadi sve živo. Kako god miriši. Puj. Kako će se sad oprati, majko moja? Imam osjećaj da me neko posmatra. Šta je ovo da nije moj pokojni otac ustao? Znam, tata, da sto ti, po ćeli sam te prepoznao. Dohvati mi ovo pivo. Jel ti krivo što sam našao kartu? Jel ti rakija zamiršala kad me proganjaš mrtav? Konju jedan. Nakazo jedno, kreteno jedan. Pašće jedno. Nemoj me, tato, zvat na onaj svijet! Tu nije opet komšija pustio krav. Jaro, poštovanje, Jaro. Poštovanje. Da niste vi neki turistički vodič? Jesam, šta treba? Želim da me odvedete do pećine Anus. Nema problema, ta ti je pećina na mojoj zemlji i vodi duboko u piramidu. Pa gospodine, jeste nikad bili u Anus? Ma bio sam bezbroj puta. Pa koji ste vi srećni, gospodine, ja imam veliku želju da uđem u vaš veliki Anus. Ma nema problema, gospodine. Hajde za mnom. Dobro došao u moj anus. Ne boj se ništa, znam ja ovaj te eri, hajde. Šta se pretplati s obična vagina od čovjeka? Nešto se čuje! Da nije opet ona vjeverca! Evo ga. Ovo je to mjesto. Pa kakvo je ovo blago? Pa ovo je obična rakija. Šta je, brate, da te nije šlag ufatio? Hoš rakije malo? Joj, nemoj više, uste smrde, ko bujice, de puj sve da umrijem. Ti kao da ne znaš da je ovo boska piramida i da niko nema marke u džepu. Iako sam mumija, jebo mi se za marku. Šta je tebe polomilo kad si tako zamotan? Ko da te autobus udario? Što ječiš toliko? Da ova rakija nije za tvoje obloge? Sad ću ja tebe polomiti. Dođi, vrate, dođi, paco! Sredi mumiju! Ubij ga! Da, mumija! Znam ti ja bolnu tačku. Ja nemam to što ti misliš. Ja nisam bila sa muškarcem, ima 2000 godina. Sad mi je malo proradilo kad si me udario.
Nema veze što si višao od mene. Zvaću ja Dajđu da te obori. Dajđa, izvini što sam te uvrijedio prošli put. To je sve zbog onog mog prokletog oca. Ali ima u svemu tome nešto dobro. Šta, sine Omere? Ženim se. Ime joj je Mumija. Biće svadba u špilji. Anus pa bujrum sa ujnom. Ti to mene opet zajebavaš. Ma marš u pičku maternu. Jebe mi tebe Rasme i ženu Kadiru.